E, uzela sam ti ovo slučajno. Stvari više ne ubacuju. Prošli put su, zadnji put kad su ubacili, svakoj devojci su ubacili se meni. Šta? Pa i meni ništa. I tebi. Svima su ubacili posle, anđeli nisu, anđeli su posle dva dana, meni uopšte nisu ubacili. Kupus. Pićemo kiselina. Smrdi. E. E, kad jedeš pa ćemo onda. Šta jedeš malo ovaj kupus? Škrompir. Znači ti jedan krompir. Hvala te. Top je napravila, ne bi zakao. Šta? Dobar komplet. Kiseli krastavci. Unutra je mnogo hladno. Jel? U sobi je preko. Ne spavaju? Da, kao mrtvi su. Neče mi to nedeljom, brate, ustanu u 5, pola 6 i u 7 su pola 7 već u krevetu.
samo krompira, moja mlada. Ju. Ako treba, ništa ne treba. Ako može, ništa ne treba. I znači, isti kuću nije malo. Sad, znaš što to treba da ti kažeš? Prsla riba. Da. A zašto nema cigara? Sad ću dati ja. Druže, imam cigara, vidi, za sledeću sezonu. Šefog rođendana imala sam i meni moje stizale. Imam preko 6 kutija svojih. Visoko ja sam tražila da mi promeni. Da, daš ti imam te. Tu zapalim. Nešto mi ovaj kamera ne ide. Joj, više cigare, mali budžeti, sve mi je preko glave kuna. Ja nemam problem sa. Dokupim cigare, meni ostane za hranu. Znači da jedan krastos i krompir cijelo nedelje, ovoj mladi, moj kupim 5 kilo. A, meni je mučno. Moraš imaš radni staž da bi dobila cigare, onda je potežio. Ja sam mučno cigare. Jebi ga. Ja imam u decembru. Što da radiš? Ti ispostavljena priča. Mene vola. Velika šefica. Dobro, čuti, budala. A volim ja nju. Kažem ja, Marko, zvezali se mi je prošli utorak. Kažem ja, ako bude žensko, zvaće se Milica, iako Miljana, znaš. Znaš. Ja bi dala ima Milica, meni lepo to ima. Miličica, kao neko nevinašta. Evo, stvari, druže... E, svaka Milica ti je... za ne poželit. Imam jednu komšinku. Komšinku. Da. Komšinka. Ne znam, ja sam bila tipa 8. razred, ona je bila 5. I tako, no. A bila je tako, mislim, mala je, kako da kažem, nije narasla. Niska je. Niska je, da. I sve cici, mici, cici, mici. Tebe kao odjednom izraste, oformo sam crveno, neki BMW dolaze po juju. Kažem, rekao, da nešto da neko ono nevinašte, rekao, deteta. Meni se tetka isto zove Milica. A? Meni se tetka zove isto Milica. Nije kući nikog nema ko zove Milica. Milice su ti za ne poželeti. Ne spavaš? Sa mnom smeža ti. Daj to na meni hranjica. Da, da, ona je legla spala. Što je ovo tako glupo? Ja idu li spavim, molim te. Bože. Samo se ti nade. O, kako se nadala, dobro se udala. Mala se teši, mi se ići u kući. Pa, sve moguće, ali neće. Ima kuće. Uvijek. Ja kad budem imala devojčicu, ja ću nazvati po baki. Kako se zove baba? Ružica, ali ću je zvati Ruža. Ruža će da ti ima. Ružica, kao ona ružica. Kao koja ružica? Ne znam u kom reality je bila. Aj, na primjer, meni su muška imena Nikša i Balša, tako savršeno. Pa jesu. Da, Nikša, meni sviđa Nikša i Jakov. Ja kad sam rekla... Da, specifično ima. Jakov mi je prelako. Ja kad sam rekla mami kao šta, kao pa nije crnogorac. Eko, nekako mi to ime... Meni se sviđa Šejla. Da, je Šejla. Da, da, neću Šejla. Dobro. U mog tata je rođena sestra udata u Novom Pazaru, znaš? Pa da, Šejla. Ima i čerka Amina, Amela i Šejla. Ac. Džejla je lepo ime. Meni se sviđa. Ali nekako više imam inspiraciju za muške nego za ženske, ne? Jer Jakov, na primjer, ime nije mi toliko ono često. Ne, ne, nijednog.
Pa baš zbog toga ja volim. Ja sam rekao, sin, ako budem imala se odradim Bože, sinom, znači se ja... Bože, sad sam se sretila jednog dečka, tamo u Gaju ili u Beloj crkvi drži neki kafić. I ja se sećam prošle godine pred ulazak. Ja i sestra išla sad oko vina, znaš, da kupimo sladoled, ona i kugla me to. Taj dečko je stojao tu, neke smederevske tablice ga dovezli, kupovao sladoled. Znaš kako lep dečko. Ja u Bože, ja sam ostala u šoku, ovde ovako tetovažu ima preko, savi se tetovira, mlad, znaš kakav je. A, kako kažem, crn, bradu neku, naš kakav frajer. I ja uzmem i sad kažem sestri da spusti glavu, da ja slikam to, razumeš, da šalje, da im ko je. Da im puta ne znam ko je, razumeš. Ne slušaj. Oh, majko ti je, dobro. I profesor u osnovnoj školi kod mene drži kafić, drži kafanu u Kovinu, razumeš, klub. Mlad dečko, ali mi je bio profesor. Ja pošaljem njemu, pošaljem nekim devojkama tu po Kovinu, razumeš. Ne znam ko je dečko. Eko, ako je iz Smedreva ili iz Kovina, mora da ga znam sigurno. Ali nije mi poznat. Promeni identitet. Ne. Pol. I ja poznajem jednu drugaricu tu iz Kovina, ona zna sve te ljude, znaš. I to dvoje sa njim stoje tu. Vratno drugari. I ja nađem, kako se zove Nikola, u Gaju. Iz Gaja je. Ima neku vezu, možda na sačove tri godine, što da je to bitno, i drži kafić. Pa, dobro. I ja šta ću, ja kažem, rekao, daj rekao da vidimo neko taj njegov Instagram. Ima Instagram, on izgleda da ga slabo koristi, znaš. I ja nabavim i broj telefona i sve živo i uđem i ovdje i zaboravim da njega. I sad sam se setila. Tako ta neka imena, čudno, ne znam što mi to prošlo dozvolilo. Kako se zove? Nikola. Čudno. Nije čudno ime, nego tako sam gledala Marko Nikolu, znaš, i onda sam se setila. Znaš kako, ja lepšeg dečka skoro nisam vidjela. Joj, sebi ću biti postati interesno sujera i niko više. Ali ja, koja sam stavila poternicu za dečka, razumiješ, ne znam ko je. Evo je ovo je neki iz Beograda, reko nije odavde, reko ću nije neko. Ma imala sam i ja te faze nekad. Jao Bože. Na friju suče, joj, joj. Bilo, da. I stojim s najboljim drugarom. I u moru, ja uvek kad izađem, ja uvek stojim. I samo posmatram. Bitna mi je muzika, da čujem, pijem, stojim i gledam. Niti igram, niti sedim. Sedem kad me smara ili kad je neko tu ko me ne interesuje, onda sedem tako posedim. Ja ovako posmatram i vidim jednu glavu. Ja reku, mlađo, aj dođi vamo. Ja pitam jedno, pitam drugo, ko? Niko ne zna. A dete, mlad, nek hiljade prvo, bre, jer saznala ja sve. Kaže, meni mlađa, šta ćemo da pitamo? Mlađa dođe ovako krišom iznad mog ramena, uslika ga, pošalje njegovom drugaru da kaže, da pita njegovog brata koji igra fudbal. Pretpostavila sam da je fudbaler, takva mi je grad, mislim, to je ta faca, razumeš, tačno vidiš, tačno vidiš kakvi su ti to, evo, znaš, ovo, ono, malo noge, mršavi. I nađemo mi ko je. Izrovajem, ja pregledam Instagram, ko vidio, nije lozno, mislim. Čekaj, ti si 2000. Da, to je, razumeš, kad je muškarac mlađi, to je... Da, poznam se sad, jedan imam dečka 2005, a ja 2004. To je tako nepojmljivo meni. Uživim. I tako nađemo mi, bla, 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 i prođe period. Ja onako nisam ga ni zapratila, nego samo sam videla. Instagram je izašao. Zaboravila jednu, dve, tri nedelje. Ali nešto, u klubu smo tu, znaš, par puta smo se mi mojašli pogledima. I ja izađem na ono listanje. Znaš ono kad uđeš na Instagram na drugu opciju, pa listaš slike, ja tako redovno, ono, i samo devojkama lajkujem. Ja vidim neka dobra slika, ali ja ne prepoznajem njega, ne kapiram, ne čitam ime, prezime, a vidi prezime, znači ne možeš da ga ne zapamtiš, ja to nisam pročitala. Ja bih zvezda lajkom. Kad stiže posle meni par minuta poruka njega, ja screenshot, ja šaljem mlađe, reko mlađe, on vidi ovo se javio, reko kaže mlađe, dobro se setimo posle tri nedelje. Ja mislim, ono, razmišljam se, no da je ovo se sprda neko, šalje poruku kao može broj.
je rekao, molim, i on kao, posle par minuta stiže poruku, kao poslala, to je poslao kao moj drugar poruku tebi. I ja šaljem mlađe, na kraju i sve ispalo tako. Mi otišli, brate, i posle nekog vremena na nargilu, na piću, on ostali cool, odnosimo, klinac, mislim klinac, dečko ono. A tačno vidiš ko je fudbaler, ako nije, baš su onako... Pa vidi se, da. Tačno vidiš onako po ponašanju, po izgledu. Na freestyleru, samo što još moja baba nije bila. Ne, sad na free, samo sve deca imate. Pa sve deca koji imate. Odim na free, družanic, nemaš više. A što je najgore, izgledaju dosta stariji. Da. Uopšte nemaš provališ koliko godina ima. Zajebeš se tako. Imala sam tako tih čudnih nekih ispada upoznavanja i to baš mi ono... Ili na moru, druže. Jo, Bože, ja sam nisam mogla odbaviti u Crnoj Gori za prošlu godinu. Zadruga dva, prošla ja dva meseca u Crnoj Gori, na moru. Dva meseca. Brate, sedimo u Babalu i jednu trenutku prolazi pored mene. On je, nije ni crnac, on je neki melez. Onako, nije crna, ali je taman. Lepu boju, onako karamel bojima. Visok je jedno 2.10, izdefinisan svaki mišić. Kao da je neki vaterpolista, mislim, ja sam mislila tada u tom trenutku. Prolazi on, a on ima oči plave kao... Evo... Pa da. Ova boja. Kao ta boja, takve oči ima. Imao neke svetle naočare, onako spuštene. Ja ovako sedim i jedem, slobodno, nisam imala nikog tad. Nije, znaš, ono otišla na more. Boli me dupi, idem da se sprdam, razumiješ, ne interesujem, nemam dečka, nemam ništa, baš da se odmaram. Znate, on prolazi i seda odjednom pored mene. Ne, iza mene. Ali on je mene tako pogledao. Vidi, ja sam... Da ti je zapalo. Ja sam jela i meni je stalo ovdje. Ja ovako gledam... Okrnem se i pogledam, ja tad bila Dragana Mita, Rolja, Bajrami, one sedele sa mnom i bili, Bora bio tu, cijela ekipa mi se je okupili. Brate, i on, ja se malo okrnem, ono okrenut pilji. Niko ne zna ko je, a svi ga viđaju. Ja sad ovako telefon kao da se slikam za story i mi se sad svi kao slikamo i on je u pozadini. I on je bio u tom trenutku okrenut, a ja tagovala Babalu. Da smo u Babalu, znaš, ono, aplikacije, tad je bilo na Instagramu, sad više nema, ono, aplikacije kad uđeš da gledaš kao ko je u tom trenutku, na tom mjestu, sad to više znači. Nema, to je glupost. Baš bi se nešto stukilo. I, posle, pa ne znam, jedno 15-16 sati stiže meni poziv. Mi se, plus, mi mu ilazimo jedan 6-7 puta u toku dana u budu. I svaki put, ono, svaki put se pogledamo. Stiže meni posle par sati poruka. To je najlepše kad ne znaš ni ko je, ni šta je. Slušaj ovo. Stiže posle par sati poruka meni. Haj. Tako haj. I zabagovao. Nema ga. Čorku ništa ne piše. Ja mu pregledam na Instagram. Ne znam šta je on, najpoznatiji u Brazilu, nešto, ne, poznat, vidi, na M se zove nešto, sad sam već i zaboravila, mama. I ja idem s društvom, krenuli mi na Havaje, tamo na ostrvo, i vidim njega na privatnom brodu velikom, sa celom ekipom, skaču oni, igraju. Ja ovako pogledam oko onoga, ona pička što nije više odgovorila na poruku. On je mene spazio. Ja ne znam, to je daljina tipa ova do kapije. Pa dobro. I video me. Pitam gužva, verovatno. Pa ne, tada je bilo ono na brodu, ideš u brodovi, razumeš, njihov je stavio moj i išao, ja išao na ostrvo. Išao na Ronjenje. Brate, i ništa. Pošalje vam poruku. Ništa mi isto krenuo, nešto bez... Kucamo se tako gluposti neke, znaš, ono, ništa sad. I vidi on kao, ja sam poznata, ovo, ono. I mi se dogovorimo, rekao, sutradan, ajmo na plažu. Idemo na Ploče. Jer sam ja otišla isto jednom na Ploče i videla ga na Pločama, a svi gledali u njega.
Znači, znaš kad se u trenutku svi okrenu. Mi dogovorimo koji mi sutradan zajedno, znaš, ono, ceo dan provedemo, idemo negde, ovo, ono, zujmo i može, može. Vidi, on i ja kroz budu smo šetali, mislim da osoba nije postala koja se nije okrenula za nama. Ja ne znam, mislim, to je neka jako čudna lepota, ja to ne mogu da objasnim. Brazilska. Ne, ne, nije on brz, ja ne znam šta je on. On je mešanac neki svega pomalo. I slušajte ovo. To su ti najbolji spoj. Slušaj ovo. I mi išli onda na ploče, otiši, išli, vozali se skuterima, bla, bla, bla. Sve full, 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 izašli, ovo, ono. Na kraju sam shvatila da je gej. Stvarno. Znaš kakve slike mi imamo, kako on izgleda, građe njegov, ja pored njega, ovo ono, krenuo portali i pišu kao moj novi dečko, druže, ja kad shvatila dečko, gej, ono, kakvi, vidi, alo. Ja sam se mi nisi, ja ono, i on kad je, a on je meni to saopštio. Kako ti je to rekao, ali imaš jako druga za mene? On je meni to saopštio. Ne, ili, zapravo, sviđa mi se tvoj drug, to je bilo tako nekako, sam ja njega videla